Mi smo i u situaciji vanrednog stanja aplicirali za sredstva 115 miliona iz Ministarstva zaštite životne sredine. Gradonačelnik u ime grada je potpisao tu aplikacijonu formu. Ta sredstva su za dovršetak linije za sekundarnu separaciju. Bukvalno 20. marta smo predali, jer pošto je Ministarstvo zaštite životne sredine raspisalo taj konkurs, 20. marta smo predali aplikacijonu formu, a ja sam 11. marta bio na sastanku koji organizovao Ministarstvo zaštite životne sredine i ja očekujem iz tog razgovora od 11. marta da Ministarstvo zaštite životne sredine odobri sredstva za završetak linije za sekundarnu separaciju. A što se tiče konkretnih aktivnosti, naš stav i lično moj stav je da mi treba u toj nevolji da nađemo i to što je povodno, uslovno rečeno, pozitivno, a pozitivno da pripremimo celokupne projekte i celokupnu projektnu dokumentaciju za nastavak daljih aktivnosti. Mislim, ja iskreno da budem, imam 56-57 godina, mnoge stvari u zadnjih 30 godina su i prijatne i neprijatne prošle u Srbiji, od bombardovanja, sankcije, evo sada i korona. Mislim da će ta nevolja u adekvatnom vremenskom periodu da prođe i mi kao društvo, kao lokalna zajednica, kao grad, kao javna preduzeća, kao biznis, kao ljudi treba da nastavimo da živimo i da radimo.